E pa da vidimo šta se desilo. Bivša zadrugarka Dalila Dragojević i bivši robijaš Mirza Hatić igrali su popularni meč na TikToku. Opklada je bila za onoga ko izgubi mora da mjauče. Naime, oni su uživo prenosili meč u kojem je Dalila Dragojević izgubila. Problem se pojavio jer je Dalila odbila da mjauče. Ona se pravdala da uskoro treba da radi ozbiljan posao pa ne želi da se blamira. Na to je Mirza burno reagovao i rekao, a kada si se guzila u zadruzi, je si se tamo pred svima, a sad nećeš da kukurićeš, jel to moral? Šta je to? Šta glumiš ti? Besnio je Hatić. Dalila je sva zbunjena vikala, šta ti je Mirza, šta ti je? A on je i dalje besneo te govorio, nije mi jasno to. Je si se milion ljudi te gledalo, sad glumiš sveticu. Posle tih reči, Dalila je odlučila da uživo prenos ugasi. Mnogi su mišljenja da je Mirza u pravu, dok drugi smatraju da mu to nije trebalo, jer ima i on iza sebe burnu prošlost. A kakvo je vaše mišljenje? Ti sad gluviš ovdje ti nad svetica. Šta, jesi ti svetica? Jesku jednu onu.